Vodim organizaciju koja se zove CRT, i uz čiji potpis stoji da je na strani demokratije. Na toj strani, naravno, nismo sami. Imamo iskreni, vredne saborce poput ljudi iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku. Na strani demokratije BCBP je nezamenljiv saveznik, jer se bori protiv zarobljavanja države, protiv otimanja države od građana. Istrajava na tome da bezbednostne strukture moraju da služe nama građanima i našoj bezbednosti, a ne tome da ih se plaši. Čestitam prijateljima iz BCBP rođendan i želim im da ostanu uporni, jer kao što i sami znaju, ogroman je posao pred nama.